Prošlost je istinu, ja da ti kažem. Veruj da će bolje biti da prećutim i da slažem. Trošila su moje dane, žene i kafane. Nikad sreća nisam bio, znam. Dalje mi neće. Dobro je, Mićo, kuti, rekao. Nastavit ćemo s pitanjima gledalca. Sljedeće pitanje za Marka Miljkovića. Postaviš pitanje, ja samo Jeleni da kažem, ako mene poštuješ, nemoj da radiš ovakve stvari. Ovo je ružno što si uradila i možeš da shvatiš da je Luna malo drugačija i da ju smetaju ovakve stvari. I ja nije da znam, ja sam 100% ubeđen da ti nisi zaljubljen u mene i nema potrebe stvarno da se petljaš. Ja te molim da staneš po strani i da jednostavno isključiš takve pesmice, peckalice i te probleme, zato što mora da shvatiš kakva je Luna i da jednostavno se odvojiš na neki način ako mene poštuješ. Ako me ne poštuješ, nema veze, nastavi, radi šta hoćeš. Tvoje pravo da radiš apsolutno šta hoćeš, ja to pozdravljam. Ali ako me poštuješ, nemoj da radiš takve stvari. Ja znam da to nije tvoje mišljenje i da ti ne misliš tako i da se to mora da izgovoriš. Što se tiče Lune... Pa jeste, pa šta? Dobro, okej. Šta je pogrešio? To ja mislim. Ja znam da ti sad ispoštovao Lunu. Ja neću prestati da radim, da pevam pesme. Ja nisam došla tebi u facu. Ali da posvećuješ pesme meni, to je malo bez veze. Nema potrebe. Evo, zaljubljena sam, ja mogu da radim što. Pa lažeš da si zaljubljena i to nije lepo. To nije lepo što radiš, mislim, bez potrebe praviš neke probleme ovde. Izvinite, ali vi se niste pitali kako je meni, kad sam ja svakog četvrtka gledala klipove gde mene Luna pominje. Ja se tri meseca borim sa Lunom da ignoriše tu priču. U pravu si, imaš pravo i da se sprdaš. Jelena, imaš pravo i da se sprdaš i da se šališ i da radiš šta. Ali ako me poštaš, ja ti lepo kažem, imaš pravo da radiš sve na ovom svetu. Ne smatram da si uradila ništa ružno sa tim postupkom. Ne smatram. Ali ako me poštuješ, prestani da radiš takve stvari. To je to. Što se tiče Lune, Luna je mogla da objasnim svima. Mogla je da uđe ovde, to što je zamerila svom dečku. Mogla je, Luna je drugačija. Mogla je da me ne uvlači. Jesi li tražila Jelenu? Jesi. Jesam li to je opomenula? Jesam. Ti si opomenuo, ja sam opomenuo. To si upravo. Ona i dalje nastavljala. Milane, niko se nije pitao kad Jelena sto prvi put odgovara na pitanje zašto gledaš Marka, jesi zaljubljena u Marka, Luna kaže da jesi. Izvinite. Znam da ti je preko glave, ali nema potrebe to da radiš. Meni je bitno da ja znam. Ja ne radim. Ne, nemoj, Gagi. Gagi, nemoj to. Da ja znam, izvini. Meni je bitno da ja znam da se ja nijednog trenutka ne unosim vam u facu i to radim. Da nijednog trenutka se tebi ne obraćam na taj način. A da li ću ja pevati pesmu i reći da je to za tebe ovog ili... Ja ne znam što to povređuje bilo koga. Ako povređuje, okej, ja mogu da se pomerim. Neću prestati da pevam, ali nemoj Luna više mene da uzima usta. Evo sad ti kažem. Ako ti poštuješ Jelena. Ti apsolutno imaš pravo sve da radiš posle svega, razumem, ali nema potrebe tako. Jelena će pevati pesme. Jer iskreno... Ja sam rekao, samo ukoliko mene poštuješ, nemoj to da radiš. Jer iskreno, Marko, ni meni nije bilo sve jedno da svakog četvrtka ovde ustanem i kažem sve u vašu odbranu i u Luninu i kažem, ja razumem Lunu, ja razumem Lunu, 16 puta razumem Lunu, 16 puta razumem Marka, tebe sam poštovala i poštovaću, ali da li ću otpevati pesmicu i u šali sa drugarima? Možeš da pevaš pesmu, ali nema svrhe da posvećuješ takvu pesmu meni. Znači, to nema potrebe za tim. Jeste, rekao, ima ne branimo. Rekla si. Jesam rekla da je za Marka. Da, rekla je. Nisam rekla, e, ovo je za Marka, nego ko su pomenuli za Vaću, ja sam otpevala rekla. Nema potrebe zato što... Ništa. Nema potrebe za takvim stvarima samo, ništa više. Ja pričam sa sebi. A šta drugima zameraš, ona ti zgore? Okej, mogu da prešta pitanje? Može. Sad ispaše da je pitanje sad vezano, ali šta da ja radim? Ajde, samo tiše, ljudi. Okej.